Idemo sada do Jagodine. Danas se širom sveta, kao što smo već rekli, obeležava Međunarodni dan žena. Kako se u Jagodini obeležava ovaj praznik, čućemo sada od kolege Dušana Miletića. Dušane, dobro jutro ti želim. Kako se u Jagodini slavi 8. mart? Dobro jutro, Anđela, ali najpre tebi, svim koleginicama koje su iza i ispred kamere, ali i svim damama koje su u ovom trenutku ispred svojih malih ekrana i prate naš program. Želim srećan 8. mart i naravno želim vam da svu pažnju i cveće koje dobijete na današnji dan u istoj meri dobijete i tokom cele godine. Evo sad i da odgovorim na tvoje pitanje. Ja se trenutno nalazim u najlepšem delu gradske pijace u Jagodini, gde se svakodnevno prodaju najlepši, najkreativni cvetni aranžmani, a tako će biti i tokom današnjeg praznika. Prodavci su već polako stigli. Ovde ima cveća, neki su poranili, a jedna od onih koja je poranila, to jeste sagovornica mojeg ovog jutra sa nama, to je Marina Bogosavljević. Marina, dobro jutro, želim i srećan vam 8. mart. Dobro jutro i hvala na lepim željama za 8. mart. Hvala. Šta je ono što vi nudite danas ovde? Pa najviše ima pojedinačnih cvetova, znači ruža, karanfila, cvetnih aranžmana, za svakog po nešto. Koliko je potrebno za izradu jednog cvetnog aranžmana? Evo imamo priliku da vidimo ovde baš raznobojno cveće. Pa pojedinačni cvetovi se najbrže i najlakše prave, dok su cvetni aranžmani treba nekom 10 do 15 minuta dok se urade. Koje cveće se muškarci najviše odlučuju? Šta je iskustvo pokazalo? Pa najviše mlađi uzimaju ruže, dok stare gospode uzimaju karanfile. Znači, za žene najviše se uzimaju već malo cvetni aranžmani i onda to je stvar ukusa kako ko voli. Kako su cene? Cene se kreću od 100 dinara karanfili, 300 i 400 ruže, cvetni aranžmani idu od 350 do 800. Šta je iskustvo pokazalo? Da li muškarci prave rezervacije ili dolaze baš u poslednji čas ovde kod vas? Neki rezervišu neki dan unapred sveće, neko dolazi ranije, dođe pre posla, pauze za koleginice, za vaspitačice, nastavnice. Hvala vam puno i želim vam lep i uspešan dan. Hvala lepo. Mišljenja o ovom prazniku tradicionalno su podeljena, pa mi smo pitali građane Jagodine šta misle o ovom prazniku, koliko mu pridaju značaja, pa da čujemo šta su nam rekli u anketi koja sledi. Jedan lep praznik gde žene budu uvažene malo više nego običnih dana i tako. Očekujete neki poklon? Uvek. Neko cveće, čokoladu i tako. Valjda će biti barem jedan karanfil, ako ništa drugo. U zadnje vreme više žena ženi kupi, a muško koje se seti, mislim, i tako. Meni je svaki dan 8. mart, ja to tako zovem. Ako nekog volite, poštujte, to je tako. Poštovanje žena, supruge, tako da ispoštujem svake godine i to je to. Nikad nisu priznavao taj praznik. Jeste spremili neki poklon možda? Pa sad sam izašao upravo da nešto izaberem. Nadam se da će se naći nešto prigodno. Svim damama srećan 8. mart i da ga slave što duže godine. A evo i najave jednog interesantnog događaja u našem gradu koji je baš nekako u duhu žena i današnjeg praznika. Naime, večeras u Galeriji Muzeja naivne marginalne umetnosti u Jagodini sa početkom u 19 sati bit će otvorena izložba Nepraktične žene, kuvarice savremenog trenutka. Ovu interesantnu izložbu pratit će mali performans i projekcije filmova, ulaz je slobodan, a organizovan je čak i prevoz za sve zainteresovane posetioce iz Beograda u 17 sati, kao i njihov povratak iz Jagodine za Beograd u 21 sat. Toliko za ovo osmomartovsko uključenje iz Jagodine. Anđela. Hvala ti mnogo, Dušane, na svim informacijama iz Jagodine.